Dobro jutro divni ljudi, dobrodošli još jednom na moj kanal Radost života. Evo ovako, iskreno da kažem nisam planirala da vam pričam o ovoj temi, ali se zapodenula priča sinoć na jednom chatu na Facebooku vezano za račune. I iskreno da kažem, ovde u Nišu se ljudi hvataju što se tiče, za glavu što se tiče računa, jer zaista u odnosu na standard života oni jesu malo veći. Ali ovako, kako sam, sad ću vam ja reći kako sam ja promenila svoj stav i šta se meni desilo i kako sam ja uspela da prihvatim i budem zahvalna za moje račune. E pa ovako, kao što mi je već i moj muž Nikola Milenković na svom kanalu Plovidba ka uspehu pričao, ja ću ukrasti od njega tu foru, on mi je dozvolio da danas rekvizite njegove pozajmim. Tako da, evo vidite, znači šta ljudi ovde rade i kako se desi zapravo da nam je loše zbog računa. Tako što mi uzmemo i stavimo ovako crne naočare. Jaj, koliki je račun! Pa ne mogu. Pa kako ću, pa pelene, pa hrana za dete, pa kašice, pa ja ne znam, ja ću se ubijem. Znači, ja najbolje, Nikola, da uzmem konopac i da se obesim. Da li si ti video koliki je račun za struju? Da li si ti video koliki je račun za grejanje? Da li si ti video, znači, ovo je stvarno strašno. Ja mislim da ću se, najbolje da se ubijem. Ne, u ovoj zemlji nikada ne može da bude bolje, definitivno. Znači, najbolje da se iselimo odavde, najbolje je da odemo, jer ovo je strašno, ovo više ne može da se podnese, ovde ne može da se živi. Znači, toliki su troškovi života da ovde, ne, znači, ova vlada je katastrofa, oni nemaju pojma šta rade, znači, ja stvarno ne znam, ja ne znam kako ćemo da izdržimo. Najbolje je da gladujemo. Najbolje da gladujemo ovaj mesec, da probamo tako, pa da nekako platimo te račune. Znači, to je jedan stav. A drugi stav, koji sam ja, koji sada imam, pošto sam isto bila u tom fazonu, mrzim račune, nisam podnosila kad otvorim sanduč i vidim da su stigli, pljuvala sam po vladi, po svim tim institucijama i tako dalje, dok jednog dana nisam shvatila da zapravo treba da budem zahvalna na računima. I onda sam stavila ovakve naočare. Wow, kako je lepo ovako pozitivno žuto. Jaj, Nikola, stigo nam je račun za struju. Znaš šta, ja ću sada da ga platim mobilnim bankarstvom. Znaš ti koliko je to dobra opcija? Znači ti ovako klik, uđeš na svoj nalog, otkucaš sve podatke, platiš bez provizije, znači fantastično, kako je to dobra opcija, kako je lepo plaćati račune. Zašto? Pa zato što to znači da imam krov nad glavom. To što plaćam Kiri, mom dragom Mići i Miri, poljubac za njih. To što plaćam Kiriju, to znači da ja imam krov nad glavom. To znači da ja imam shelter. Znači imam gde da se sklonim od ove grozne zime napolju. Zašto sam još zahvalna na računima? Pa zato što imam grejanje. Zato što mogu da se zagrejam. Zašto sam zahvalna na računu za struju? Pa zato što mogu da skuvam sebi obrok, zato što mogu da se okupam. Zašto sam zahvalna na računu za telefon? Pa evo, zato što sada, i za internet, pa zato što sada mogu da pričam sa vama. I što imam telefon, znači hvala Bogu. Tako da, ljudi, znači možete vi da kukate, a možete i da promenite svoj mentalni stav i da vam bude bolje. Jer zašto? To što imate račune znači da možete više da zaradite. Kako? Pa tako što će to da vas gura da kreirate, zato što ste vi stvoreni da kreirate, stvoreni ste da od svog života napravite nešto fenomenalno. Znači nije vas Bog poslao ovde da biste vi crkavali od gladi. Nije. Verujte mi da nije. Jednostavno treba da upotrebite svoje talente i da zarađujete od svojih talenata. I jednostavno, žene moje drage, da budete kraljice. Jel? Znači možete da budete kraljice i da budete zahvalne i srećne
što imate velike račune, to znači da će vaš muž da smisli način kako da zarađuje više i da vam kupi Swarovski nakit ili neku bundicu ili prstenčić sa nekim dijamantom i tako, drage. Znači, gledajte pozitivno. Možda se nešto i promeni. Do sada ste mislili negativno i evo gde ste sada. Ajmo sad malo pozitive pa da vidimo gde ćemo da odemo. Ljubim vas ja puno i volim.